gledalci, dobar dan. Želim vam dobrodošlicu u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poznatima. Naredni minuti rezervisani su za priče zabeležene oštrim okom našeg objektiva, a mi smo za danas odebrali ove. Još jednom dobrodošli. Počinje nova premijera koja ukratko izgleda ovako. De Singerica progovori o zabrani nastupanja. Ja se ne dam, bajo, ko prcan se bajo, razumeš, ne dam se i to. Kapiraš, pa izmišljaju nove zakone tamo zbog mene i tako to. Anita Stanojlović iskreno o odnosu sa Anđelom Rankovićem. Pa ja sam očekivala da će biti dosta gore, da ću gledati Instagram, devojke, sa kim je bio, šta je radio, koga sve prati, ništa od toga ne radim. On izađe uveče sa društvom, prošeta, ode u klub, niti ga pitam gde se, niti šta se. Jovana Jeremić prolazi kroz teške porodične trenutke. Vezano za moje roditelje nešto. Za mog oca i kojeg volim najviše na svetu i zaista ja o tome ne želim ni da govorim. Ni jednostavno to je nešto što ne može niko od nas da promeni i svako se u nekom momentu sa tim susretne i to je potpuno nekako deo života. Dragomir Despić de Singerica izazvao je lavinu reakcija kada se pojavio na sceni. Dok klinci lude za njim na društvenim mrežama ispod snimaka sa njegovih nastupa, mogu se pronaći brojne kritike besnih građana. Takva je situacija i među njegovim kolegama. Dok se jedni zgražavaju, drugi ga podržavaju. A šta on kaže na sve to? U proteklom periodu govorilo se o Kačkavalju. Zašto? Pitate se. Ovoga puta je kontroverzni izvođač Dragomir Despić, poznatiji kao De Singerica, sada svoj već prepoznatljiv nastup, koji podrazumeva udaranje publike patikom u glavu, zamenio rendanjem Kačkavalja. Pa ništa, bilo je dobro, ja Crnu Goru baš volim i baš volim da radim dole i nekako sve ja to radim iz srca, baje i duše i nekako spontano i kako ja mislim da to treba da se radi i nekako kako mi telo baje želi. I ja sam se probudio s tom željom, baje imao sam nekako, probudio sam se i to mi je ono, to je to. Ja sam zvao moje ljudi koji su bili napolje i rekao kupite rendalicu, Kačkavalj, to mora da se desi. Nekako to sam ja zacrtao taj dan i to je to, kapiraš? Sledeći nisam to uradio, znaš, zato što sam radio nešto drugo, kako mi dođe. Uprkos jedinstvenim koreografijama za njegove nastupe se uvek traži karta više, ali ovog leta se, osim sa punim klubovima, susreo i sa zakonom jer se, osim o Kačkavalju, govorilo i o njegove zabrani ulaska i nastupanju u Crnoj Gori. Pa sputavaju me, baje, razni. Ja se ne dam, baje, ako prcam se, baje, razumeš, ne dam se i to. Kapiraš, pa izmišljaju nove zakone tamo zbog mene i tako to. Da li je tebi sada dozvoljen ulazak tamo? Jeste, ja nemam nigde zabranio. Ja nemam zabranio u Banja Luka, ni u Crnoj Gori. To ja sve svuda tu radim i ja tu svuda nastupam. Mislim, to je više ovako tu, oni tu nekako svoje to, te želje, baje, izražavaju. Kapiraš, to su lične. A opet ti sad, baje, mora da pitaš i narod šta misli, pošto nije to od tvoja samo država, baje, i to. Znaš, moraš, ne ovo, nego dole ili gore, gde god. Moraš da pitaš i druge, baje, šta misle, je tako liče. To ti kaže. Tako da narod mora da kaže da se njima to sviđa ili ne sviđa ili da li oni hoće ili neće. Znaš, ti ja zabraniš količini baju ljudi, baju brda tih ljudi da oni dođu. Znači ti braniš tim ljudima i isputavaš ih zarad svog nekog mišljenja. Kao razlog zabrani mnogi su navodili loš uticaj koji ovaj izvođač svojim načinom izražavanja i muzičkim tekstovima ostavlja na maloletnu publiku. Dok De Singerica na to kaže sledeće. Ja znam, ne znam to. Ja nastupam u klubovima samo gde su punoletni, gde je 18+, moja muzika je 18+, za punoletne. To je pitanje ipak za vlasnike. Sad je to pitanje roditelja ili nekog drugog, da li je svoje dete pustio tamo preko veze ili nije pustio, ili mu pušta na YouTube-u da sluša neku muziku možda koja nije za njihov uzrast i ostalo. I zato je na pitanje o tome da li bi svoje naslednici Dunji dozvolio da ide na nastupe slične njegovim, kada za to dođe vreme, odgovorio. Slušaju baju deca od 3 godine, ali to nije moj, kapiraš, ja stvarno se ne bavim tim ko sluša i to. Moje dete, da ide, verovatno bi ja bio kriv ako smatram da je to nešto loše. Kapiraš, ako ja ne smatram da je loše i pustim to svoje dete, znači ne treba da dođe drugi roditelj i da priča meni što sam ja pustio, zato što ja svoje dete vaspitam, tako i neko drugi, ako je pustio, pošto ja stvarno se bojim ti stvarima, ono, radim svoj posao najbolje što znam i to je to, nastupom u klubovima za odrasle, ne u vrtićima,
Ako se desi da je neko pustio svoje dete, znači taj roditelj je odgovoran za svoje dete, ne ja, niti Bajo, bilo koji vlasnik tog možda klubu. Osvrnuli smo se na još jednu aktualnu temu, a koja se tiče njegovih starijih kolega sa estrade koji nemaju lepe reči kada je on u pitanju. Pa ne znam šta, ja mislim... Šta ja imam da kažem na to? Pa imam da kažem da bi trebali da malo budu, da se posvete malo jače možda svoje karijere, budu uspešniji, pa će imati možda obaveza da neće se posvetiti mojoj, nego će se posvetiti svojoj. Razumeš? Kao što ja nisam posvećen njihovoj zato što imam obaveze, tako i ne mogu da stignem, tako i oni treba da se posvete svojim nekim stvarima, svojoj muzici, da to bude bolje i da budu što uspešniji na tom polju, Bajo, a ne da ih malo grizi sujeta i to. Nema sumnje da su njegovi nastupi obeležili letnju sezonu na Jadranu. Dok su ga jedni kudili, drugi hvalili, on je punio klubove. Pravi je trenutak za jedan premijerni osvrt na dan koji je za nama kroz rubriku VIP Online, u okviru koje vas očekuju najaktuelnije vesti iz sveta poznatih. Priče o kojima se pričalo, pisalo i tagovalo. U premijernim minutima koji slede očekuje vas intervju sa pobednicom Elite. Ognjen Amidžić uvek do suza nasmeje pratioce na Instagramu svojim objavama, što je i ovaj put bio slučaj, kada je novom fotografijom u prvi mah zbunio fanove. On godinama unazad neguje svoj prepoznatljivi imidž, koji karakterišu njegova frizura i brada koji su mu zaštitni znak, bez kog je nakratko ostao kada je uradio selfie sa filterom koji ga je učinio ćelavim. Farbam se ovako. U svom stilu napisao je voditelj koji je u prvi mah iznenadio, a potom nasmejao svoje pratioce na ovoj društvenoj mreži. Darko Lazić i njegova supruga Katarina uskoro će postati roditelji devojčice. Katarina je već u 8. mesecu trudnoće i redovno deli trenutke iz porodičnog života na Instagramu. Ovoga puta je podelila fotografiju iz vremena kada su se upoznali, podsjećajući na početak njihove ljubavi. Darkova i Katarinina veza traje već 15 godina sa prekidima. Njih dvoje su se upoznali 2009. godine i odmah se zaljubili. Iako su oboje bili u vezama i brakovima, njihova ljubav je opstala. Nakon 14 godina odlučili su da svoju vezu podignu na viši nivo i venčali su se 8. septembra 2022. godine. Katarina je na Instagramu podelila fotografiju iz vremena kada su se upoznali, uz komentar "Beba D, kada smo se upoznali." Dodala je i "njegova beba 15 godina posle", aludirajući na njihovo očekivano dete. Glumac Brad Pitt i Angelina Jolie konstantno su u centru medijske pažnje zbog njihovog burnog razvoda, a ovoga puta se i Angelinin otac John Voight javno obratio bivšem zetu. On je po prvi put javno izneo svoje mišljenje o razvodu njegove ćerke. U razgovoru za strane medije javno je zamolio bivšeg zeta da prekine sa glupostima. "Mislim da je deci potrebna stabilnost, volim svoje unuke i volim svoju ćerku i želim da se Brad potrudi da uradi, znate, ono što mora da uradi, nek prekine sa ovim glupostima", a rekao je Voight. Elita 7 završena je spektakularnim superfinalom 14. jula, koje je te noći gledalo više miliona ljudi. Ipak javnost ne prestaje da bruji o Pinkovom megalomanskom projektu, ali i o učesnicima koji su obeležili 7. sezonu najgledanijeg realitija. A kada govorimo o onima koji su ostavili utisak proteklih 10 meseci, na prvo mesto stavljamo pobednicu prve Elite, Anitu Stanojlović. U Belu kuću ušla je sa burmom na ruci, a iz iste je izašla bez nje nakon što je njen brak sa Jovanom Tomić Matorom doživeo krah. Ipak u svoj kofer spakovala je i novu ljubav sa Anđelom Rankovićem, a njen boravak na velelepnom imaginarijumu Šimanovcima njeni najbliži komentarišu ovako. Pa što se tiče mame, po ove sezone stvarno nema šta da mi zameri. Zamerila me je te neke stvari koje sam radila prošle sezone i u što sam uvukla moju porodicu, nju, braću, dete i neke stvari koje nisam trebala, to mi je zamerila i mislim, ono, rekli u fazonu, valjda se opametila i više te stvari nećeš da radiš, jer nama stvarno nije bilo lako da gledamo i kako se ti osjećaš i dok mene vređi u Mladina Filipa, nije bilo svejedno, jako se loše osjećali, to mi je zamerila jako, ali sve u svemu moje učešće jako je zadovoljna, u odnosu na prošle godine, mislim, svi su zadovoljni, prva ja, tako da što se tiče Anđele isto je zadovoljna, voli ga, prihvatila je, sve super, mislim, ko ne bi, ali nema šta da zameri. Njena mama je, osim ćerkinim učešćem, zadovoljna novim zetom. No pitanje koje se, čini se, najviše nameće od kako se ovaj par iselio iz Bele kuće, jeste da li Anita upoznala Anđelovu porodicu
ali i da li je Anđelo upoznao Anitine najmilije. Što se tiče Anđela i mene, ja sam se preselila ovdje, već neko vrijeme živim ovdje, znači samo sam na relaciji Beograda, tako da sad imamo puno vremena, imamo moj stan, imamo njegov, imamo mjesta gdje se krećemo i van Beograda i u Beogradu, tako da maksimalno ono što uhvatimo, provodimo vrijeme zajedno, ali ja imam i dete, imam i porodicu, radim ovo što sam već rekla, tako da ono što baš uhvatimo, tu smo zajedno, ali kapiram, on ima obaveze, svoj posao, svoje društvo, prijatelje, porodicu koje treba da ispoštuje i da nadoknadi vreme koje nije bio tu sa njima. Također ja, tako da nalazim... Jeste li upoznala njegove prijatelje, porodicu? Prijatelje jesam. To je ono što ono svakodnevno tu smo, gde smo, sednemo na kafi, vidimo se, izađemo. Što se tiče naših porodica, nismo upoznale. Mislim, on je upoznao moju mamu na superfinalu, posle toga je nije video, nije čuo, nije upoznao moju braću. Trebao je doći kod mene na slavu, ali desilo se nešto zbog čega nije mogao doći. Nisam ni ja njegovu porodicu, jer ipak sam posvećena svom detetu, želim da nadoknadim njemu dosta vremena, 2 godine nisam bila sa njim. Imam puno obaveza posao, tako da sve u svoje vreme, ali ono što je najbitnije, nema niko ništa protiv, sve ok, svi su lepo prihvatili, ok, malo moje scene i moje ponašanje ljubomora ne odgovara, ali konkretno ja kao ja nema niko ništa protiv, tako da sve ok. Dok do toga ne dođe, potražili smo odgovori na drugo aktuelno pitanje, jer se tokom njihovog boravka na velelepnom imanju u Šimanovcima spekulisalo o tome da li će njihova veza opstati i u realnom svetu, dok se kao razlog toj sumnji navodila Anitina nesigurnost u Anđelovu ljubav. I zato nas je zanimalo da li razloga za ljubomoru i strepnju postoji i van Bele kuće. Pa ja sam očekivala da će biti dosta gore, da ću gledati Instagram, devojke, sa kim je bio, šta je radio, koga sve prati. Ništa od toga ne radim. On izađe uveče sa društvom, prošeta, ode u klub. Niti ga pitam gde si, niti šta si. Mislim, naravno, on meni kaže i tu sam i tu sam, nemoj da brineš. Ali niti ga proveravam, nisam ušla u pratioce da vidim koja od devojaka prati. Stvarno me ne interesuje. Nekako 100% verujem njemu. Prepustila sam se jer ono, kapiram što više gušim i istražujem i tražim neke stvari. Mislim da to njega može da odgurne od mene. Tako da prihvatila sam njegov način života. Ja se uklapam nekako sada na način Beograda kako se ovdje živi. Jer ipak iz Kruševca sam, nije sve isto. Tako da stvarno ne ljubomorišem. Mislim, možda je to i on rekao jer u par situacija je ono imao priliku da kaže da ne ljubomorišem. Ne znam da li je vama, ali stvarno ne. Sve nesigurnosti, nesuglasice i bure ostavili su iza sebe, a njihova ljubavna barka usidrila se u mirnu luku. I zato smo prešli na poslovne teme, jer je pobednica najgledanijeg realitija iz Bele kuće izašla bogatija za 100.000 eura, dok je taj novac, između ostalog, iskoristila za pokretanje sopstvenog biznisa. To je nešto na čemu radim već danima, nedeljama. Čak ni moj dečko nije to znao do pre par dana. Bao sam onako krila od svih, želila sam da napravim što bolje, da pokažem svima da ja mogu ipak sve sama, da radim na sebi. To je nešto moje, baš moje, moje ime, moje sve. Dakle, čini se da je u njenom životu sve u najboljem redu. I zato nema sumnje da ćemo sa Anitom Stanojlović nastaviti da se družimo u susret novim poslovnim, ali i privatnim pobedama. Uskoro ističu naši premijerni minuti za danas, a preostale koji slede iskoristit ćemo da sa vama podelimo i ovu priču zabeleženu oštrim okom našeg objektiva. Sreća i radost Jovane Jeremić nosi ime Lea, jer je upravo njena naslednica njen najveći ponos. I zato ni ne čudi što je svojoj mezimici za 6. rođendan priredila nestvarno iznenađenje. Dvorište njene vile u Grodskoj pretvorilo se u pravu dečiju bajku, a popularna voditeljka imala je sledeće želje za svoju ćerku. Moje želje su da ona bude svoja i da tera to svoje, bez obzira što okolina kaže, da li je to previše, premalo, prepuno. Ona mora da zna šta hoće u svom životu i da uzme to što hoće u svom životu. To je moja želja njoj. A njena meni je da budem srećna i da prestane da plačem ovih dana, pošto često plačem iz nekih privatnih razloga i često zna da me pita što sam tužna. A ja nekako svoje tuge nosim ponosno kao svoje ordenje na štiklama i ne dozvoljavam da se moje tuge vide, već koristim svoje tuge da moja umetnost bude na još višem nivou, jer nema velikog umetnika bez velike tuge. Vezano je za moje roditelje nešto. Za mog oca i kojeg volim najviše na svetu i zaista o tome ne želim ni da govorim. Ni jednostavno to je nešto što ne može niko od nas da promeni i svako se u nekom momentu sa tim susretne i to je potpuno
nekako deo života. I svi moramo da budemo jaki kad se neke stvari dese i kad čovjek ima neke borbe, a meni predstoji, da kažem, velika borba u tom nekom kontekstu. Ja sam mislila da sam neko ko nije vezan toliko za svoje roditelje, onda sam shvatila da sam jedna emotivna dušica filigranske građe i koja je ranjiva poput crne i da sam vrlo vezana za svog oca i majku i da sve što nekako oni prolaze, kada prolaze, boli i mene. I čovjek mora da bude jak i ne treba da mrači druge, ali da sam, da će to da utiče negde na mene u smislu mojeg ozbiljenja i nekog još većeg napretka hoće. U teškim trenucima tugu deli sa izabranikom Draganom Stankovićem. Kako da ne, Dragan jeste, mnogo je lepo kada znaš da si bezbedan, daj mi tu jednu sigurnost i bezbednost koja je neophodna. I kad spavamo, ja volim njemu da kažem, ja se naslonim na njegovu mišku kako sam spavala sa 5 godina kod mog oca. Tako smo moj tata i ja spavali i to meni mnogo znači. Osim Dragana, veliku podršku pruža joj i bivši suprug, otac njene naslednice Vojislav Bilošević, sa kojim je popularna voditeljka ostala u dobrim odnosima. A pitanje koje se, čini se, najviše nameće je kako se njen sadašnji i bivši izabranik slažu. A to je klasičan seljački srpski mentalitet. Mi treba da budemo Srbi, a treba da budemo urbani Srbi i da to bude normalno. I da kroz moj primjer cela Srbija uči da je potpuno normalno da jedna žena može da ima više muževa koji se slažu, vole i cene. Ja ne znam što je to tako spektakularno. Ako jedan muškarac može da ima više žena, što jedna žena ne bi mogla da ima više muževa, šta ću ja kad me vole? I ja volim njih i sve ih poštujem i nikog nisam ni povredila, ni uredila, odlazila sam kad sam ih prevazišla i to je to. Dakle, posle kiše dođe duga. Malo je belo, malo je crno, malo je suza, malo je pesme, malo je veselja, malo je i sete. A sve to pomalo čini jednu priču o životu i zato nema sumnje da će se Jovanin osmeh, na koji smo navikli, vratiti na njeno lice. Istekli su naši premijerni minuti za danas. Novi su na programu već sutra u dobro poznatom terminu rezervisanom za najnovije vesti o poznatima. Vama hvala na pažnji, poštovani gledaoci. Želim vam prijetan ostatak dana uz program televizije Pinki i najnovije hitove koje možete slušati na talasima Welcome to Fun Radija na 100.4 MHz. Doviđenja!